Koliko je koštala vaša svadba? Ne znam da ti kažem tačno koliko je koštala, ali... Jesi isplatila? Uf, jeste. Jeste. Jeste, stvarno moram da budem iskrena da smo imali goste koji nisu štedeli, tako da se vratili. Pamti pa vrati. I pamtimo i vratimo još više. Jeste, stvarno, eto. Da. Dobro, prva bračna noć, medeni mesec. Otvaranje koverti.